Idemo crta. Jako gužda. Ajde! Ne, dobro radi. Navijač, da se kaže. Nemoj. Šta ima novo kod tebe? Niente. Kako si provela dan? Kako ga provodiš? Šta, večeras hoćemo ići u... Ja se nekako ne ide. Nažalost, ne snime isto. Ne, nego mi ono, nemam pojma. Kako smo komaci izlizli? Mogu smo u videoteku večeras, a? Hoće li biti? To je mali Maradonački Hm? korner, Mali cigan. izvodi lopta dolazi do Bubagare, ne, Tata, šta te briješ? Niko je izgubio loptu, ali je tu Pejca, Da. sada je legenda od lopte, dobra, nemoj čitati. Tata! Hoću pere noći, Volina dođe ovo. Tata! Molja. Da malo glasnije da se može čut na fotiću.